Браво, папа. О, как вороны. Иди на косту. Как вороны. Да. Что она знает? Pravi počasne krugove. Ovo i veli. I ne ide na kocku leda. Aha, nije ono kocka leda, Dušo. To je samo tako... Ne, to je tako betonirano tu da liči na stenu. Ali oni imaju nešto, ima ovdje hlade vodu, pošto njima treba malo hladnija voda. Onda ima ovdje... hlade vodu. Не без пола.